I pozdrav svima ljudi, sa vama tu Šure GX. Da, dobro ste čuli. Tako da prije početka ovog klipa bacite like i subscribe, da dođemo brže do 600 subscribera, imamo 575, tako da puno hvala za to, još malo stižemo 600, znači 600 GX igra još malo, znači stižemo do 600, ja čekam. A danas, znači danas i sutra, ovih dana ću da snimam gameplayove, znači vraćam se na stare, znači klipove kao neka što snima igrice i to. Dok ne smislim neku novu ideju, eto napišite mi u komentar što da snimam po gradu, ovo ono. Tako danas igram neku novu horror igricu, ne znam tačno kako se zove, zaboravio sam ime, jebi ga, nešto horror Star Way, ne znam, bolje da ne lupam, sad ću to da vidim, kazat ću vam. A tako da vi obavezno bacite 10 lajkova na ovaj klip i onda snijemo sljedeću neku horror igricu ili neke još druge zanimljive igrice, a vi gledamo si i mi gledamo si, ja ću zbunio sam se, čao. I evo mi ljudi, znači igramo sada igricu, zove se Endless Nightmare. To znači, ja ne znam što znači, night znači noć, mer neka smrt, ovo znači jeste horror igrica kao što se vidi, znači sasvim nekoj sobi, ovo je part 1 igrice, ne znam da postoji drugi dio. Ajme odmah startujem igricu, da ne produžujem, znači ništa, bla bla bla. Znači sad će malo da smanjimo zvuk ovaj, ovdje da bi čuli moj glas, eto. Ako se prepadne, bit će me zanimljivo, aj bit će vam zanimljivo, tako da startujem odmah igricu i to je to, ajmo krećemo. Kako moćno počinje igrica ljudi, baš moćno počinje igrica. Stavit ćemo, ođe kameru i demo. Let's go, Šure. Okej. 10 sati, idemo koliko je ko mene u baš. 8:30, pola 9 je bot. A dobro. Biće 10, biće. Čemu ne pričam, niko ne kontalne, znači, ođe imamo ormar, znači, nećemo ko u gredni igrice, znači, već strašne se krijemo po ormarima. To sam kad sam igrao mali, krio sam se, više nema krijenja, sad tražimo, znači, sve, hajma fioka, u fioku nema ništa, znači već nemamo para, znači ništa, gotovo, šta je ovdje? A small note that Reed find the killer, a da nađemo ubicu nekog, znači, I have been taking down to the killer all my life, znači, čita, želio sam tražio ubicu, nisam ga našao, bla bla bla, neka znači, neko je pobio ovu familiju, vidite, ovdje što ima, znači, ovaj X po ovim ljudima, znači, neka familija, ovdje, znači, što je živjela neka porodica, i neko je pobio i ne zna se ko je taj ubica, bo ja sad moram kao da ga nađem. Ima neka jakna od policije, uniforma, znači ođe imam neku fioku, da je otvorimo. Čekaj, nije fioka, nešto sam, evo je, čekaj. A nije, misli da može ođe nešto otvoriti, ne može. Ništa, otvaramo vrata i dimo šta se ođe dešava. Ok, lagano ođe, vrata su zatvorena. Vrata su zaključena od jednom, ovo sad znači mora da se ja prepadnem ovoga, bla bla bla. Okej, šta? Ne znam što se sad dešava, ljudi, odjednom se promijenilo se sve. Vidim neki tanjir tamo u vazduhu, brate, neka hrana leti, šta je ovo? Okej, na stolicu kao, ali i neku krv vidim, ne znam šta je ovo, daj... Aha, ovo je rođendanska neka torta. Te. Okej, sad sam malo prepao, sad sam se prepao. I sad dođe... ljudi... Sad mi nije svejedno, sad mi nije svejedno. Gdje ću sad jebote? Ma dođi koga ti gledaš? Ajde ovamo, ajde ovamo, ajde ovamo, šta je? Šalije se, nema, šalije se. Jebem ti mater! Prepao sam se u živote, ja sam ko? Još unio sred face, šta je sad neki ključ jebote? Forget when to start there. Ma kurac, to je znao engleski, bolje, vidite što psujem ljudi, ali jebik, šta, ne mogu da se drugačije izražavam, daj vraćaj se Šure u sobu, svi mi sakrim u ovaj ormar, ne može, zaključala je soba, šta je sad kao ovo, ja sad sve, znači, predvidio, znači ovo nije bilo, i ovdje su zaključena vrata, pa gdje idem kad svaka su vrata zaključena? Neke stare, neke slike, au, neka Fatima, znači. Jebote. Okej, ovdje neka fioka. Ovdje neka fioka, šta ja pričam, može li ovamo? A baš svaka su vrat zaključena, gdje ide nasprat sad? Ovamo nema prolaza, okej, moramo nasprat, znači... Sad će bude, opet ovo crvenilo tamo, ovamo nešto opasno, 100%. Može ovamo se otvori. Ladno smo otvorili vrata. Neko kuca, mršu ormar, Šure. Okej, evo je neka ludača, samo da ako ne otvori ormar, ima čak i to mesarski nož, ko onaj što sam radio nekad u Francu, onaj je baš onaj veliki.
iz France noć. Pozdrav za kolege iz France, alo. Za svakoga. Jebote. Ja ne smijem izlazi s životami. Možda sam se usur. Znači, ma izlazi mrđbe brigami, šta mi može. Dođi ovamo, bre. E, šta sa kole žio ovo? Brat, ili se... Jebo, šta će Isus Hrist ođe? Ne kontam ništa, šta je ovo ođe? November, ma ne znam engleski nikako, malo pa nešto znam, pa nešto ne znam, muka mi se da prevedem, da razmišljam o tome. Otvoraš se vrata! Ja ne smijem se da odem, znači da okrenem i sedim šta je za vrata. Života mi, ljudi, ova igrica je strašna, jeste, dosta. Au. Ja, ova lutka kolana je bila je horor. I to ni jedno, no više ih ima. Čuti, gasi telefon, nije bem niti Nokia ili iPhone, šta je? E, ovo je... Lisin telefon, šta će ove lutke? Gdje ti den, sva šta da radim? Neko otvori vrata. Šta je vamo, šta je vamo? Neka žena plače, ljudi, šta je ovo? Brate, ova igrica malo... Stvarno me strada igrice. Beži, jebem ti igricu. Normalno, ovo se zaključam vrate, ovo ne mogu, to je logično. Pa gdje ću? Evo slika, svadba, neka... Alisa, to je... Mogu sam, sklanjam se sad nešto čuo. Čekaj, ova su vrata zatvorena? I ova su, pa gdje ti dev je, bot? Šta je ovo? Ne konta, neki račun Liso stavila. Liso, gdje si? Ili šta si? Ili šta da radim ja sad dalje? Vrat, sad treba neki ključ nađem ili šta? Brate, ja nisam dodirao vrat, one se otvaraju. Beži, jebem ti! Ma, šta je ovo? Pašče neko? Kota, sako me opašče. Prati. Brati, sama se otvara rat, ništa nema gore od toga. Preposlan se životan. Ništa, mi ćemo opet tamo se vratiti, nema šta u sobu, još nešto da uzmemo. Nema, znači ovo me pašče, prati, ovo mi znači sad neka odbrana vamo tamo. Ako mi ne padne aludašća s ovim nožom, znači, iz Francije, znači. Šta je vamo? Dolje nema prolaz, okej, okay, ovamo. Okej, okay, vidi, vidi nešto, evo ga nešto. E, treba mi, aha, treba mi brava, mislim, huk, to je brava, jel? A koga ja pitam, bre, ne znam s kim pričam. Mislim, s vama ima, jeste mi jedini drugovi. Šta ti šure, ti luz kroz. Okej, okay, idemo, okej, okay, ova vrata su zaključana. Nemamo, znači, sad moramo, znači, da tražimo neke materijale kako bi, šta je ovamo? Kupatilo, pa to više, sere mi se, vrate, u srah se, odnoš ljudi do WC-a da sere mi se, vrate. Evo me, evo me. Stavio sam pamper, sad možemo da igramo. Znači, ajde ima baš što se još ovdje dešava, znači, au, ja začepio WC još u olju, utro sam je žestok. Šta je ovdje, evo, šta možemo ovdje da uzmemo? Čaša, evo, šta ćeš čašo, da pijem vodu? Aha, da gađam, čekaj, throwing items. Ma uzet ćemo čašu koja ima ludaču da je plovim u čašu od glavu, vrati. Ajmo dolje, čekaj, gdje je dolje sprat sada? Evo ga, idemo dolje. E, nešto čudno čuje, aha, ovdje znači oslobođen prostor. Evo opet, ba, lutkica, gdje si lutkice? Šta je ovo? Zvoni telefon, alo? Nije policija. Kaka policija, nema ođe policije.
Ništa, ama svi sto vraćan gdje sam bio, ma šta ođe još? Novine neke. Avgust 13.2019. Bla bla bla, ništa ođe nema. Ništa se sakrije, nema se, nećemo se kriti ništa. Jednom se sakriješa, neću. Frižider. Okej, okay. Čaša. Koju sam graškom bacio. Gdje baš to piše ođe. The small note papir, a child wish. Like is to food body. Aha, ništa, ođe kao stavljam nešto što treba da se kupi, znači ja žena stavila, to je neki... Jebem ti, ovo pašče, ovo, ja više sam strašen ovo paščeta, brate, nego... Nešto lupa, brate, šta lupa, gdje lupa, ja ne kontam. Aha, ovo je moja osoba početna, znači ovo je početak, dakle smo i došli, jebot. A gore lupa nešto, čekaj. Gore lupa neka vrata. Evo ih. Čuti bre, čuti bre. Nikad izaći nećeš. Da, idem da pronađem neki ključ ili nešto, već možemo da nađemo. To ja mislim dolje 100%, znači dolje su neke bitne stvari, tako ja imam osjećaj, dolje ćemo da tražimo neke stvarčice, znači čaša mi ne treba, to sigurno sam i čaša ne treba. Da tražimo UEF i OK ili tako nešto. Aha, vidite, evo vidite, već sam našao neku bateriju, znači ona je kod mene. Šta imamo ovdje, druga, ne može, vas otvaraju. Dobro, znači našli smo neku bateriju, ovdje fioka, koju nema ništa, jebi ga. Okej, okej, ovdje još jedna fioka, nema ništa o nju. Opet televizor. A neću da gledam vijesti, jebem ti vijesti, upalite samo na kanal YouTube ShureGX i gledajte mi klipove. Opa, evo ga još jedna neka bakterija. Bakterija, ili kako ćemo ići da kažemo. Šta ima ovamo? Ovamo ne možemo još. E, možemo ovamo, ljudi, ladno. Sad čovjek i... Radio mi leva ključena. Au, nemoj mi leva. Nemoj, evo. Ajmo sam gore tražiti, znači dolje sam, od prilike sam sve pronašao, nisam ništa, mislim, na, sve sam pretražio, nema ništa više da se uzme. Tako da ajmo sad da potražimo, dobro, ima li šta se uzme. Gdje mi je lopašče? Bobi! Jesi Bobi, jebem te usta, pratiš me, sad te nema. Šta je ovo? Uzeo sam, nisam vidio šta na mesi. Sve mi to u tašnu staje, ovdje vidite, nije nego vam mi tašna, jeste imate kameru da vidite. Okej, gdje ćemo, šta ćemo sad, možemo možda ovo probijemo. Aj gađamo. Ne može, jebik. Vamo su vrata, može li se otvore? Ne može, znači treba piše ono use, ono use. Use, kad nešto može, znači da... Ma, dobro, seba, šta ima vama da objašnjavam. Ste možda i pametniji nego ja, nego ajmo... Na bateriju, ovdje malo nešto se iskoristi. Ma, nema ništa se iskoristi, šta ću da radim, ljudi? Ne znam, više mi dosta igrica, kad nema više one žene s nožem, i ne znam ništa da radim, bukvalno. Čekaj, ha, možda vama moram. Ne, moram ništa. Gdje ću, šta da radim jebo, šta je ovo? Ma jebem ti čaše. Ne vidim šta da radim životom. Ništa, ajmo opet dolje gdje imamo, možda nađemo što dolje nešto zanimljivije. Koliko snijemo već video, eto, interes 13 minuta, ajojojojoj. Šure, joj. Trči, šura, ajojojoj. Okej, okay, vama smo vama bili, jeste vama ovo na početak, ništa vama nema šta da tražimo. Okej, okay, mora da ima nešto još ovdje, znači, ovdje nema ništa. Okej, okay, tu smo pretražili. Ništa na frižider, šta je dolje, se sakrijemo, a nećemo se krijemo ništa. Normalno, televizor upaljen, jebem ti televizor kog upaljuje. Više. A kao... Okej, okay, televizor se pali, gasi se sam.
Ma, evo, evo, gledat ćemo u televizor. Jebem ti čašu više, polomim svaku čašu u kuću. Okej, okay, više mi je života mi dosadno u igricu igram kad nemam ništa više da radim, brate. Samo što najjače se čuje, evo, gore i ništa više. Šta da radim, gdje da idem, jebo... Jebo salamu. Šta ljudi da radim, ja nekom to. Ma nekak je televizor pa ne mogu ja sto puta gasim televizor, nisam ja ovdje, brate, ovaj, došao da konobarišem malo. Idemo onda gore, šta je ovo dođe? Nemoj šta, evo ga, paš, čaj, cuku, vamo za mnom, ideš li, pored, mjesto, dođi, gaj. Jebo, mamu, škure, šta ti je ti lud skroz? Okej, otvaraj vrat, neka me ubija ova više, dosadno, ne znam što da radim, ljudi. Prvo sam se prepo, ovo tamo bio, nešto je bilo zanimljivo. Sad, brati, ili sam ja duh u igrici, nemam ogledalo, evo te. Moj kuco, ne znam ja više šta da radim. Neki paket ođe, ništa u paketu, nemamo. Okej, aha! To! Gdje se do... Nešto sam čudno čuo. Nešto sam sad čudno čuo. Beži, jebem li ti pašče. Vrata, ne možemo da otvorimo. Znači, čekaj, ovaj šraf, mislim, eto, mislim nešto da mora da se stavi na onaj sat. Tako nešto mislim. Na onaj sat, mislim da mora da se stavi, sad ćemo sat, jednog sat gore. Ajme, idemo do njega, mislim da tu treba se staviti ovaj šaraf, tu što fali. Nije, pa djeću šaraf, jebem ti šaraf. Okej, šure, šta ćemo sad, daj za vrat, još nešto traži, uzmi ovo, gađaj tamo. Gde ćemo, šta ćemo raditi, ne znamo šta ćemo raditi. Da li ima svrha, opet idem dolje, ili, ja ne znam šta da radim, života mi ljudi. Šta je ovo? Uzeli smo još nešto, čekaj, šta smo uzeli? Uzeli smo... Trigger. Ovo je sanžer neki, šta je već? Ne znam više šta je. Ajmo, a dimo, može lođi ovaj trigger. Ne može. Idemo dolje, kod njih vrata, znaš sad gdje smo bili, što ću vam pokažem. Znači, idemo dolje, gdje si, gdje sad dolje jebote. Idemo ovdje možda može, ovaj trigger. Ne može, ovdje ništa. Idemo dolje, znači, samo da nađe su stepenice, bem ti kući ovakvu ludu. Gledaj, idem ukrug gladno. Gdje su stepenice, jebote? A ovo, izgubili smo stepenice. E, ispod ova dolje vrata, idemo, sigurno da ovdje nešto ima, čekaj. E, ovdje. Ovo, ne može, može. Ništa, ovdje ja na konta stavam što ovdje treba. Ja stavit ću pauzu da ima, da ću sad desi. E, ljudi, našli smo neki ključ, ladno je, bok, našli smo neki ključ. E, čujem neke korake, ne znam sad gdje idem, aj, vamo ćemo. Okej. Ovdje ne može ključ. Idemo, vamo, ni stepen dolje, možda možemo sad na vrat da otvorimo dolje, ona. E, ova. Čeka, piše koji ključ. Round, okej, gdje round? Vrata, round, šta sad? To su gore, znači neka vrata, sad ne znam tačno koja. A, evo je malo dača! A, beži šure! To je ovo! Okej, vratili smo ljudi neko vrijeme, nešto smo odradili dobro, gledajte sad! Ko je sad ova? Šta je, šta gledaš? Prš, bre! Beži, jebem ti!
ludu igricu. Isprepada se samo. Šta, ona sa švara? Neko je ćera s pištoljom, a nek ćera, bre, samo da me niko ne ćera. Gde ću ja sad, šta da ja sad radim, opet ja ne znam. Šta je mami sad doći? Okej, okay, znači dosta smo prešli do igrice, ali i dalje ne kontan, gdješ sad šta novo, gdješ šta sad, gdje da idemo ću da kažem, ne znam, ne kontan gdje da idemo, aj javljam ako opet šta desi. Okej, okay, ladno sam našao onaj sad, gore našao sam ovaj square key, sad ćemo da otvorimo ova vrat, vidimo što ima ovdje. Okej, okay, ovdje znači neko, ja sam htio kažem kupatilo, ili jeste ovo kupatilo ili nije kupatilo, neko, znači ovdje imamo armar, ništa nešto specijalno, šta imamo još. Beži keru, beži šta ima ovdje, znači imamo WC. Ovdje buku, ali nema ništa evo. Čeka, nije, long why? Zašto mi long? Long why? Šta je sad evo? Ja ne kontam, brate. Ne kontam šta se sam sa uradio, što nam uzeo ovaj kanal, brate. Ja znam, jedino ja ću završiti možda igricu u ludnicu, pošto sam ovako previše lud. Ne kontam šta je sad gdje ja idem sad sa ovim kanapom jebote. Okej, ljudi, sad znači na televizor se pojavila neka nova slika, gledajte. Znači kao neki prostor tu, ne kontam koji. Okej, šta imamo ovdje, neki password unesemo, ali ne, ja taj password, ništa od toga. Okej, ovdje imamo tortu. Ok, ništa od torte, ništa novo nema. Ok, ovo mi je novo, znači krv je ođe vi otisti, znači ođe nekom je pala fioka, ovi paket, šta se već desilo, ne znam. Čujem, neko dolazi, alo! Neko dolazi, alo! Možeš bre. Ništa ljudi, nemamo šta više. Ma nekaj koliko bilo sad ti nećeš ura više ovo igrati ili gotove s njim. Čekaj, ne. I tako ljudi, to je to što se tiče, znači, ove hero igrice smo sad odigrali, znači iskreno dosta se prepao, dosta strašna igrica, znači stavit će link dolje ovog klipa o igrice pa instalirajte. A do nekog novog sljedećeg klipa imate od mene veliki pozdrav i bacite obavezno like i subscribe, znači još malo se bližimo do 6 subscribe, evo, znači gledao sam ima dosta vas koji gledate moje klipe, a niste subscribe, znači, meni to puno znači, a vas ne košta, tako da subscribe sa moj kanal Šurek X, da brže imam 6 subscribera, a do nekog novog sljedećeg klipa imate od mene jedan, a čus!